Ovako stoje stvari. Anabela Atijas i Marko Miljković konačno su rešili da spuste loptu i zakopaju ratne sekire. Zet i Tašta ostavili su sva pljuvanje i uvrede iza sebe nakon zadruge jer im je oboma sada važno da Luna bude mirna. Njih dvoje uspeju da pomeri Andre Atijasa nakon 2 meseca njegovog i Luninog ubeđivanja rešili su da se pomire. Čim je Luna zatrudnela, Anabela je rešila da oprosti Marku sve, ali on tada nije bio spreman da se sa njom pomiri. I Luna je pokušavala više puta da ih izmiri, ali tek kad joj je Andrej pomogao u toj nameri, Marko je polako pokušao da popušta, otkriva izvor blizak porodici. Atijas je prvo popričao sa Anabelom i pošto je shvatio da će ona preći preko svega, zamolio Marka da se vide i da porazgovaraju. Objasnio mu da se Anabela iskreno kaje i da je sve to radila iz ljubavi i brige prema Luni, jer je na sve načine htela da je zaštiti. Andrej Marku detaljno prepričao razgovor koji je vodio sa Anabelom i zamolio ga da i on sve ostavi u prošlosti kako bi se beba rodila u harmoničnoj porodici. Marko je na to rekao da će morati da razmisli o svemu, međutim posle nekoliko nedelja je prelomio kada je sam shvatio koliko bi Luna volela da opet budu srećni svi zajedno i da se češće viđaju. Pala su izvinjenja sa obe strane i strasti su se smirile skroz. Žabođić i Blankica bila kod Marka i Lune, pa su po nju došle Anabela i Andrej. Još taj odnos nije u potpunosti rasterećen, ali idu ka tome, završava izvor. Evo kako Anabela komentariše odnos sa Markom. Volela bih da Marko shvati da sve što sam radila nije bila mržnja prema njemu, već je ogromna ljubav prema mom detetu. Najbitnije da su oni složni, da tu nema problema i sve će doći na svoje. Potrebno je vreme da sve bude kako treba, kaže Anabela.